pričaš, ti ne mogu sad, čekam i Sergeja pa... Gdje si? Vi? Evo. Što radiš? A ništa. Vruće. Ja ne mogu da vjerujem da ćemo mi deke sad opet ovdje da čekamo i da izvisimo na standardu. Dobro, mislim, sačekat ćemo još malo, znaš da on povremeno kasni, tako da... Povremeno kasni, samo ga ti brani. I ovako ćemo mi do zore. Zabolje me za njegove utakmice i varvare i navijače i sve. Miči mi se život, nisu mi svi živi izraz. Dobro, ali morate i vi da shvatite da na neki način varvari jesu praktično njegova porodica, uvijek je tamo sa njima, tako da neke njima posveti malo pažnje, da doći će... Ovaj Sergej je stvarno više u pravu, znači ovo stvarno više nema smisla. Svaki put ista priča i kraju izvisimo. Dobro, ajde da pokušam da ga nazovem, pa da... Da pokušaš ili... Nazvaću ga pa da vidimo će. Pa je... Ili se neće javiti ili će biti neka muka... Doći neće, to 100%. Što god bilo. Halo, deki, gdje si? Pa dobro, mi te čekamo ovamo u parku, rekao si da ćeš doći. Dobro, ajde onda vidimo se sutra. Što sam rekao? Znao sam da sam u pravu. Eto ti. Samo budalu pravi od tebe. Da izviniš, ali tako je. Ajmo odavde, ajde, pa ćemo čekat neki i peke drugi put. Hoću neđe nakakvu da pije, za isto da nas. Ajde, odi ti. Znam ja da ti nije svejedno, to stoji. Ja sam milion puta bio u tu situaciju, znaš i sam. Ali moraš mu reći. Reći mu jednostavno čuš, ne znaš da se ustrčavaš. Lako je to reći, ali znaš da ne mogu tek tako da mu priznam. Znaš da bi to značilo da ću ga možda izgubiti kao prijatelja. A to u ovim situacijama ne mogu da zvolim. A dobro, Stevane, realno ako smo prijatelji, eto da rečem smo u množini, iako ga ja ne mirišem nešto, to znaš, preće preko toga, jel? Ako ste pravi prijatelji, ako te baš voli kada druga, toliko te može razumjeti. Ne vjerujem zato što znaš kakav je on. Mrzi pedere, mrzi kad su pederi oko njega, a zamisli da još zna da sam ja peder i da sam zaljubljen u njega. Znači, ne mogu sad ni da razmišljam šta bi bilo kad bi se to desilo. Dobro, znam, teška je situacija, ali ne znam, jer ja stojim iza toga, mislim ovo što te savjetujem. Pojma nema. Ajde taman, ćemo malo na vazduh, na terasu da izađemo. Ti zapali cigarija u kafu da popijem. Samo mu priznaj mu, brat. Ćeš mu da se kej, posle mu priznaj da si zaljubljen u njega buš. Ništa ne gubiš. Što bude bić, jel? Kad bi išlo sve tako lako, mislim, to bi bilo idealno, ali nekako ne znam. U svakom slučaju, izvini što tebe ovako stalno smaram, ali... A da čuš ne smaraš, jesi lud, smaraš ka brat si mi. Nego ste savjetuje najbolje, znam, samo da pokreneš, da progovoriš, no ti baš nemaš muda za to. Samo da me hoćeš poslušati jednom. Ako si ti meni jasna, ubi me. Ti čitav život, čuš to. Samo momci s bradom, samo to dolazi u obzir, jel? Kao ni pacovi iz hemoterapije. Šalic. Mada bi ti ova moja fina isto odgovarala. Pa bi u nekim situacijama možda neki ja prije. Prošlo je vrijeme brdskih filmaka sa bradama do koljena, ali Sergej ne znam šta žena voli. Znam Sergej se, znam što ja volim. Tužno me ka milion dolara, to sam je navikao. Šalic. Što bi rekao onaj Sam James, nisam ja navučen na drogu, ja sam navučen na glamur. Puštite me čoče glamura, da ako ja nađem nekog glamuroznog bez brade, nego me je Novka zvala da idemo na žurku tog mjesta, sam tada.
Hoćemo li? Ja ne. Moramo da se nađemo sa Larom, to je Sergej jedna drugarica iz Beograda, pa možda nakon toga svratimo. Pa dobro, ću si... Vratit ćemo se. Javit ćemo. Vidimo se ljudi, čao! Aj, čao. Ćao. Jedno čekam sad ova drugarica što će da dođe da upoznaš. Znači ima da ti se svidi iz jedan u jedan, 100%. Pogotovo jedan detalj postoji. A kako da mi se svidi kad znaš ko mi se sviđa? Ali dobro, pušti, da li si sad u smislu da će ti se sviđati, zaljubit ćeš se u nju, nego da nije kao osoba, ono, još je trans. Zbilja, nikad nisam upoznao trans osobu. Jes. A kralj, baš bogu. Jedno ćeš prelijepo, luda pristanosti. No, jedno čekam da ju upoznam. Ma da svake sekunde ona treba da doći, nego sam čekao da vi odu, toliko sam ja poruku. Znam da je čeka moć, svaki sekund. Super, baš jedno čekam. Evo je lutka. Ohoho, srce moje. Mi u Vuku Vučica na vrat. Stevan, drago mi je. Eto, da se upoznate. Konač. Taman da mi pomogneš, pošto me ništa ne sluša. Ni 1%. Pa dobro, pusti curu, neka sjedne, ja sam samo htio da te upoznam i da čujem tvoju priču. Dobro, u redu to nego da te posavjetuje, jer znam da te može posavjetovati baš negdje. Opušno, ja sam svojim iskustvom pomogao mnogim. Sve ću mu detalje. Dobro. A inače da ništa ne sluša, ali ti si mi taman dobrodošla da ko jednom u životu nešto radi, a da valja. Da ga posavjetuješ kako treba. Nema dobro, nego... Pa ne, misli dobro, pusti curu, neka sjedne malo. Sve postoji, ali hoću da mi pomogne. Da naručim kafu, pa ću ti u detalje. Konobar. Baš mi je prijala ova kafa. Nadam se da će tebi prijati moj savjet. Da znaš da hoće, nakon čitave ove priče, nekako se baš bolje osjećam i nakon svega što si proživjela nekako potpuno inspirišuće to što si dalje ovako pozitivna. Drago mi je da su ti prijali moji savjeti i nakon toga što su se svi odrekli mene, ja sam i dalje srećan. Obećaj mi da ćeš i ti tom dečku priznati da si zajedno. Hoću čim ugrbim prvu priliku, obećam da ćemo reći. Ja sad moram da idem, vidimo se sutra u žurci, može? Može. Važi. Vidimo se. Ćao, znači, ajde vidimo se. Javljaj mi posle za ono. Živjeli ljudi! Ej ljudi, sačekajte, prazna mi je čaška, idem samo da šankam. Okej, šankamo. Baš mi je drago što sam te upoznao. Šteta što imaš momka. Jebi ga, niko nije savršen. Šta? Niko nije savršen. Ali ti jesi. Šta je bilo sad? Svrni se malo oko sebe da vidiš ko je zaista dalje. Ma daj bre, zajebaš. Idemo. Ne vjerujem da si ovo uradila. Baš sam razložila. Ali Stevane, Ajde sa mnom do terena da idem da se dopišam. Deki, imao sam nešto ti kažem, znaš, Imam, brat. Ajde, rec. pa evo, ne znam kako bi ti to saopštio baš, ali možda biste trebali tu ispred. Pa evo, ne znam kako bi počeo sa čitavom ovom pričom, ali jer nekako samo Sergej zna za ovo, ali nekako se tiče tebe i imam potrebu to da ti saopštim. Dobro, srce, meni možeš sve da kažem. Znam, zato sam se odlučio za ovaj korak. Evo ukratko, ja sam gej. Šta si ti?
gej. Štrgaj se s tobom. Ja volim muškarce. Pora, pijeli smo, brate, se sprdaš sa mnom. Da, volim muškarce i nisam pijan. Sad sam možda i najtrijezniji u životu nego što sam bio. To sam shvatio onog trenutka kada sam shvatio da sam zaljubljen u tebe. Kada si zaljubljen, brate? Gdje si, Serđe? Kući sam. Ne, nisam izlazio. Dobro, znam da sam kući, ali... Dobro. Ne izbjegavam vas, nego... Jednostavno mi se ne izlazi napolje. Dobro, neću ti reći ne, ali samo, dobro, samo nemoj da me vičeš. Okej, doći ću sutra, pridružit ću vam se i reći ću sve o sebi. Svima. Ajde. Ćao. Što ste me zvali kad je on tu? Ja bih te zamolila da sjedneš i da riješimo ovaj problem. Slušaš. Kažete šta imate da mi kažete. Pa ti imaš da rečeš. Pa ja imam da kažem, upravo sam zbog toga i došao da vam kažem da neću se pojaviti na našoj pederskoj žurci. A ti kao nisi jedan od nas. Naravno da nisam, ja volim žene, to i sam valjda znaš. A s kim si se ljubio jučer? Sa ženom, sa tvojom drugaricom. Ja? Da. U čemu je problem? Da, ti si me upoznao. Da ti iznenadi malo? Jel ti žao? Ajde iznenadi me. Meni žao. Pa da, što si me upoznao s njom. Možda će tebi biti žao kad se znaš Misliš? da je tranđa, Molim, o čemu pričaš ti bre? O čemu pričaš? Ponovi mi to, molim te. To je strašno, da silo si. I tekako je strašno, reci mi molim te da li govoriš istinu, lažeš li me? Ko je tranđa? Ona, vjeruj mi, fratello mio, ima ti isto gaće, isto što i ti i ja. Da, sad mi je jasno zašto nije dozvolila da je poljubi. Ali stani, zar nije Lara pokušala tebe da poljubi, a ne ti nju? Čemu govoriš bre? Vidite u kurac. Bježi gubava, vidi ga naša liči. Užas. Nego našlo mi je najjače kakva mu je paca bila. Misliš da mi je paca kad sam mu saopštio. Molim? Ali meni zbilja nije mi bitno... A foliranti, da ne bio barbari navijači, ja da čuš sami se, malo sam ga ispafla, šediš ga. Znam, ali svakako treba da... Evo, ovo mene nervira, ovo nervira. Znači sve znam, svi su ovakve, čuš. Ali sad je ovo potpuno drugačija priča, ja baš moram da se izdinim Lari zbog ovoga jer sam je napao juče misleći da je ona njega poljubila. Jesi ti lud? Dobro, reda radi zovi je nova, ja ti velim, znači nema potrebe. Da, imali smo Lara je poginja najveća, čuš. Ajde, ništa, ja ću da je nazovem pa ćemo da se vidimo. Mada ne moraš detaljisati, ono, samo reci, eto čisto sam pomenuo, ono, da ne bude da si iza leđa kada priča. Znaš kako to posle ide se. Dobro, nazvat ću je.
rečeš, brate. Pa znaš ono što si pominjao za onog lika, za onu pederčinu, gdje mi rečeš ko je onaj peder. Znači ništa drugo. Brate, lijepo sam ti rekao, znači nema potrebe više da me pitaš vezano za to, lik više ne postoji u mom životu, to mi je bivši drug, rekao sam ti fino, nećemo da ga bijem. Nećemo ga dirati, razumiješ li to? Znači, ne želim ništa da mu radim, znači samo ću da ga isključim iz života i to je to. A dolazi na utakmice s tobom, što ne rečeš ko je ta peder? Brate, nebitno je da li dolazi na utakmice sa mnom, shvati to, nebitno je. Brate, neću da ti kažem, možeš li da shvatiš to da neću da ti kažem ko je on? Ne družiš se s njim, shvataš li to? Znači, to je to, brate. Znači. Kako hoćeš? Slušaj, ajde mi da zaboravimo ovu priču, brate. Rekao sam ti da moram da idem sad, znači čućemo se telefonom, zovem te i palimo na utakmicu večeras, jel okej to? Dogovoreno. Vidimo se, čao. Vidimo se, brate moj. Znam da sam već nekoliko puta ti se izvinio, ali imam potrebu još jednom to da ti kažem iz razloga što mislim da sam pogrešno potpuno shvatio tvoj deki je poljubac i sad se baš loše osjećam zbog toga i eto još jednom izvini. Ne moraš više da mi se izvinjavaš, no molim te što se tiče Prajda, čuvaj se, jer nije sve ovo. Znam, ali bit će tu policije i bit će ljudi, tako da mislim da ćemo biti sigurni i od toga ne bi trebalo da moraš da se brineš i nadam se da će sve biti okej. Sve je to okej, samo se čuvaj. Poštovani gledalci, Ali vidi.